Miljana, što se realitija tiče, odlično za show program, showman. Ne postoji druga Miljana Kulić. Mislim da je za realitija jedinstvena. Također smatram da je jako harizmatična, duhovita. Istina je da može u određenim trenucima da nasmeje cijelu kuću, ali... Miljana... Uvijek postoji ono ali, od kako ja tebe komentarišem i ne sviđaju ti se moje izlaganja, što ti ne idem iz dlaku, Stanislava i tebe, mi ono ništa. Sad ću ja da kažem svoje mišljenje, mogu da kažem ja i ja pričam. Onda postoji ono ali. Tako je, postoji. Gledoci, pogledajte poslu nominaciju. Miljana, neki znaš svoje mišljenje koje ti odgovaraju po uvek. Okej, izvoli Majo. Hvala. Ja nemam potrebu da ovde lažem i da glumim budalu. Ja sam rekla da, ne mislim, Miljana ima dobru dušu, nesebična je, ali ima tu crtu u sebi gde zna da bude jako zla, gde zna da te uvredi do koske. Naprimer? Naprimer, Mileni Kačavendi, šta si izgovorila? Ne, za mene je Milena Kačavenda. Meni se ne sviđa. Jel si čula ti kada je ona sa djedovićem? Samo se, ne zanima, mogu ja da pričam ovdje, čemu se ovdje radi? Da li si čula? Da, ne sviđa mi se to što je rekla Mileni, ja to ne podržam, meni je to odvratno. Na šta se aludira kao i ovo ovdje? To je meni dno dna. Ajmo jedna po jedna. Samo nastavi. Evo Ivan želi da... Evo Guđola želi da čuje, a do sada nije želao da čuje. Dobro. Ajde jedna po jedna. Miljana, neka kaže ona svoju nominaciju, pa ti posle ustani sve odgovori. Da. Nije bitno šta kaže, nego ko kaže. Sve ti reci posle, imaš priliku veću. Nemam potrebu za ti. Ja razumem da se dobar glas daleko čuje, ali baš na brige imam da pričam što god ja budem mislila. Odgovoraš što ne podržava vezu ovdje na što ko aludirao. Meni su te stvari odvrtne, imam pravo da kažem svoje mišlje. Da podržava vina, da niko je dobro nije donao. Kada sam ja možda imala loše postupke. Tako je. Miljana je jedna od onih koja je hejter našeg odnosa u krugu ostalih paćenika i odvojeđenih osoba. Tako je, ima ih. Za sad sam ih osmoro nabrala, ali vidjet ćemo. Možda ja van crnog stola ne čujem neke stvari koje pričaju ovi zlobni ukućeni. Smatram da u posljednje vreme što se bliži kraj i ta borba za plasmanom, kako ovdje određeni učesnici kažu, da je sve luđa i luđa. Meni se to ne sviđa. Negde ja uvek gledam, uvek sam bila dobra prema njoj i kada smo se svađali uvek sam gledala da spustim opet da ne dolazi do nekog većeg konflikta. Jer meni to zaista nije potrebno. Imam svoju vezu, svog dečka želim da uživam. Naravno, ako nas neko komentariše, ja nisam ovde mutava plovka koja će da ćuti, dobit će svakom po zasluzi. Prema tome, ja sam njenu majku i dan danas jako poštujem, ne znam u kakvom odnosu, ajde da kažem negde, kroz određene sezone. Naravno, bila sam i kod nje kući, baš zbog toga sam imala respekt prema nekim određenim stvarima, ali ne mogu da trpim. Pre neki dan me u sobi uvredila, nazvala me imenom kojem ja ne želim da pominjem. To se meni ne sviđa. Aneli je neko ko je moj najveći neprijatelj ovde. Ona nju naziva svojim najboljim prijateljem. Kada me vređa, kada me provocira, samim tim se slaže sa njenim mišljenjem. Mislim da kada ode na kontrolu, dođe ovdje sa totalno drugim stavovima, negdje tada ima potrebu da napada određene zadrugare. Prema tome, meni se to ne sviđa, meni to ne odgovara. Ne volim kada vidim da u nekim ljudima postoji zlo i sujeta, to je meni odvratno. Tako da što se mene lično tiče, ja smatram da nisam zaslužila to odstranjenje, jer ako ti imaš potrebu, evo konkretno kada je bio taj radio, ja nemam ništa protiv, ona je voditeljka, miksete, ima pravo da pita šta god želi. Ali, ako me već zoveš, a ja sam neko koja, prvo sam rekla da neću da idem, naljutila sam se, ali ajte ti ispoštujem, nije problem, otići ću, što da ne odem. Međutim, ako me već nešto pitaš, ti kao profesionalac koji u tom trenutku si ulozi voditelja, trebaš me pustiš da kažem svoje mišljenje i da završim rečenicu do kraja. Ne, da mi namećeš svoje mišljenje, da mi negde konstruišeš samo svoje... svoje odgovore. Prema tome, ja sam odlično vidjela o čemu se tu radi. Konstantno ima potrebu da provlači Stanislava kada smo bili u odabranima da ga pita ili. Međutim, ja imam pametnog dečka koji je vešto izbjegao te odgovore. Mislim da je to budalaština, mislim da je to negde, izvinjam se, negde, ajde da kažem, žal za možda nekim odnosima ljubavnim koji nisu uspeli. Razumeš me? Znači, ako vide da je neko srećan, da je neko zadovoljan u svom odnosu, da mu je lepo, oni imaju potrebu, ne samo ona, mnogi odavde, znaju si ova ovde, Uroš, određeni zadrugari, koji ispoljavaju to na način, ti isto, ti si još veće zlodnje. Prema tome, to su ljudi koji kada unište svoje odnose, jer su takvi kakvi jesu, očigledno ne znaju da vole ili imaju neki, ajde da kažem, hendikep u ljubavnom smislu,
imaju potrebu da unište nešto što je lepo. Prema tome, to im neće uspeti, žao mi je. Ja ne mogu da gradim ovde tuđe sreće. Ja svakome želim sreću, ali dok ne nauče da vole druge ljude, da ne budu sujetni, prvenstveno da voli da poštuju sebe, neće ih ni drugi ljudi voleti. Tako da... Jel mene nominuješ pošto pričaš o trećem licu? Da, pričam i o tebi. Da, ne sviđa mi se. Mislim da si Miljana u nekim trenucima sujetna, ljubomorna, na moju vezu, na moj odnos, čim konstantno imaš potrebu da provociraš vezano za Mionu i Stanislava, takođe i Ša, tu provlačiš prema tome što se mene tiče, do sada jedine iskrene nominacije za ovo vreme su bili Ša i Janina. To je moje mišljenje, ne sviđa mi se to prema tome, ja smatram da ja to nisam zaslužila od strane nje, jer da je to neko drugi u pitanju, ja bih trebalo mnogo drugačije, ali bilo bi smešno, bilo bi totalni kreten da ustanem sad ovdje da pričam šlagere kao što su ih pričali ostali. Ne pada mi na pamet, imam da kažem što mislim, pa ne gori. Ja sad ne znam šta to znači. Ako može neko da mi pojasni šta znači rečenica, u radionici smo Miljana i ja bile i ja sam ušla nešto i komentarisala sa svoj odnosno da je rekla, izvini, ali ja to tako moram da komentariš. Ja kažem šta to znači, ona je rekla, moram. Laže, kako ja to mogu da shvatim na jedan način? Tako je, prema tome, zašto hoću ti kažem? Prema tome, da ne misli narod da sam ja luda, nego jednostavno meni to govori više od 1000 reči. Eta, ja mogu da objasnim. Ovde niko ništa ne mora, tako ni mi ne mora ništa. Naravno, ja mogu da je odgovor. Izvoli, naravno, možeš. Ona je ušla u radionicu i komentarisala je... To su budalaštine, ajde. I komentarisala je Mionu i Ša. Tiho, ljudi! Da, Ivana, komentarisala je... Sačekaj, Uroše! Komentarisala je Mionu i Ša. Da. I pošto je pričala, ja svog dečka volim, ja sam rekla ti tako moraš! Jer je zabilala, ustajala ovde sa šeširom, evo da demonstram, ako se neko ne seća, ovako je bilo. Ja svog dečka volim, ja ga čekam da dođe iz bolnice, ja ga volim. Šta hoćeš, Mićo? Šta hoćeš, Mićo? Šta ti nije jasno? Ja svog dečka volim. Ja sam i odgovorila, ja sam i na to odgovorila i šetala ovde po stolu. Ja sam i odgovorila. Naravno, pošto je pričala za Bilala, to je moj dečko, ja ga čekam. Isto me odnos posjeća kao na odnos za Bilala.